Pored uobičajenih izdataka, tu su i vanredni ukoliko ste imali adaptaciju kuće i stanova, pripremu ogreva i obnavljanje garderobe. Škola. To je to. Škola je najveći izdatak za sad. Ostalo, koji do sad, ništa strašno. Pa nekad zna da bude veoma skup, s obzirom da se kupuju i drva za ogrev, ko živi u kući i pojačavaju se cene grejanja, ko živi u stanu i tako dalje, a i deca kreću u školu, samim tim će biti veoma težak period za neke od nas. Pa za nju vezano, za neke aktivnosti van vrtića, pošto što ne idu u školu, to bi bili neke izdaci. Nama neće penzionerima, ali ko ima decu tamo, hoće svakako, svakako. U svakom pogledu. I garderoba, i knjige, i sve što treba. Kako nam kažu knjižari, za nabavku novih kompleta udžbenika za učenike nižih razreda treba izdvojiti 7.000 dinara, dok za sedmake komplet košta od 15.000 do 16.000 dinara. Recimo, od nekih 45 dinara do 160 idu te velike sveske, ove niže, male sveske su jeftinije, imamo sav pribor, pa ja verujem tu negde između 2 do 3.000, zavisi ono za osnovno, mislim, onda jeli, zavisi šta u školi još traže, ali tako. Ako nam je svima za olakšanje, kraj leta obično donosi velika sniženja. Međutim, iz Udruženja potrošača predlažu da bi tu trebalo da budemo oprezniji. Ako je označen i određeni procenat sniženja, ako vi vidite na izlogu da je to 60-70%, da robe u toj radnji, odnosno u tom maloprodajnom objektu, mora biti najmanje 1/5 u tom procentu koji je oglašen. Mi do donošenja novog zakona o trgovini 2019. godine nismo imali tako rigorozne propise, tako da je veliki broj potrošača na neki način dovođen u zabludu kad su u pitanju ta sezonska sniženja i rasprodaja, a sad je donekle situacija drugačija. Verujemo da su kontrole tržišne inspekcije pojačane u ovom periodu kako bi se sprečila sve eventualne zloupotrebe i obezbedilo da se zakon zaista primenjuje u praksi. Svi su saglasni u jednom, da pre nego što krenemo u kupovinu napravimo spisak potrebnih stvari kako se ne bi dodatno izlagali većem trošku i zaduživanju.